da čujemo i ko. Dobro veče. Dobro jutro, Dare. Dobro jutro, vama je jutro. Pa, očigledno, ovo vreme obično bude jutro. Meni je obično noć. Pa dobro, malo noć, malo jutro. Tu smo negdje između, što bi rekao. Tu smo, da. Od sumraka do svitanja. Prvo da pozdravim tebe. Hvala vam. Odlična emisija. Samo malo više da skreneš pažnju gostima, da dozvole nama koji zovemo, da postavimo pitanje, da se prvo mi čujemo pa da oni odgovore. Ja sam Dušica sa Zvezdare. Pozdrav, Dušice, za vas i za Zvezdare. Imam više od 3 godine fakultetske. Tako da možemo da pričamo, znači, malo onako fakultetski. Pitanje za devojku Jovanu. Da li je moguće, pošto je kroz zadrugu prošlo više od 70 ljudi, da sa nikim nisi ostalo u dobrom odnosu? Da li je greška u tebi ili u 70 i više takmičara u 24? Nema greške, ja sam tako izabrala. Niko se ne pita ovde da li to tako treba, da li je to ispravno ili nije. Ja ne želim da imam kontakt sa 99% ljudi. Ovo 1% ću uvek rado pozdraviti kada ih sretnem, a ostatak apsolutno ne, jer sam ja bila tamo slepa, misleći da su svi nešto što se zapravo kad sam izašla napolje pokazalo da nisu, da su i takako radili spletke. Ok, svi mi negde komentarišemo, pa se i posvađamo, malo uvredimo, ali živimo zajedno, pa to negde i ispeglamo. Ali da neko kada izađe, nastavi da igra reality, pljuje, vređa, laže, izmišlja, omalovažava i oživljava neke stvari, samo zato što vide da smo zajedno i da smo srećni, to govori o njima, ja to ne radim. Ja nisam ni jedno ime pomenula u intervjuima, osim evo sad ovde kod Darka premijerno za tih par zadrugara koje sam pomenula, a mogla bih, kako bih se setila ko je kako sedeo, da idem redom i da pričam mnogo, ali me te teme zaista ne zanimaju. Tako da se nadam da ste zadovoljni odgovorom. Da, ali je onda to, dolazimo do situacije da si ti onda ili asocijalna ili si polirala prijateljstva tamo koja si navodno imala. Ja nisam imala prijateljstva, ja sam se nadala da ću ostvariti u nekom trenutku, ali su me ljudi razočaravali iznova i iznova. Jednostavno, možda se pripisati tome da sam asocijalna, a nisam. Ja sam zaista društvena i opuštena devojka. Jednostavno, u onom prostoru i pod onim okolnostima nisam našla nekog za koga bih se prosto sa srećom rekla i sa ponosom da je to moj prijatelj, tako da ne, nisam ostvarila ni jedno prijateljstvo. Drugarstvo, nešto površno, možda i može da se tu za par ljudi kaže, ali prijateljstvo da ja sutra za nekog ruku u vatru dam, to su osobe samo koje su bile u mom životu i nakon svega ovoga ostale. Okej. Hvala. Još idemo dalje, sledeće pitanje. Živjela si u vanbračnoj zajednici 3 godine. Znači, imala si vanbračnog partnera, vanbračnog supruga. Nisam imala vanbračnog partnera. Ja postavljam pitanje, budi parlamentarna i sad slušaj da postavim pitanje. Pa ne mogu da potvrdim nešto što nije istina. Živela si 3 godine sa dečkom. Znači, živeli ste zajedno. To je zajednica. Da li je vanbračna, pošto niste imali papir? Upravo to. Znači, ja sam rekla vanbračna zajednica, nisam rekla brak. Znači, poslušaj me šta pričam. Da li je normalno... Ostaviš ga javno, znači na TV-u, prošle emocije, dešava se. To ne osuđujem. Okej. Ali osuđujem svoju rečenicu da nemaš potrebu da s njim porazgovaraš. Da li je on nešto ružno rekao ili je nešto ružno uradio? Ljudi sije, sa nekim si jeo 3 godine, delio hleb, delio sto šećer, nebitno je. Istina. Znači, logično, ljudski je da s tim čovjekom porazgovaraš i kažeš mu, izvini, desilo se, ti si me radio to, posle toga mislim da nije u redu, da ja tebi nisam dala povoda, ali to je kategorično ne. Da, i bit će se oštrije i oštrije ukoliko me učite za jezik gde priču nešto što nikada... Gospodine, ste se vi sad upalili u emisiju ili gledate od početka? Stefane, ja gledam misiju od početka i kažem da to nije ljudski, to je moj zakon. Pa ne, rekli ste idemo na sljedeće pitanje i onda ste počeli da postavljate pitanje. Stefane, postavljam pitanje tvojoj devojci, pitaću i tebe. Ma, ja mogu da se umešam, nećete mi biti sigurno reći kad ću ja da pričam. To nekom tamo, sljedećem, ko bude došao sutra, prek sutra ovde, ko bude sedao, meni nećete pričati kad ja mogu da pričam. Nadam se da vam je to jasno. Dečko, ja sam... Devojko, izvoli.
Nisam postavila te... Ja pitam, da li ste se uključili sada ili pratite emisiju od početka? Govori. Idemo dalje, Jovana. E, tako, idemo dalje. Ne lažeš. Pri tome, u klipu, kad si pričala sa Čorbom, nisi rekla za svog dečka da je K, nego za svog oca. Ja sam rekla da sam pričala o dečku za prevare, jer su me optuživali da sam govorila da je otac varao majku, što je laž. Čak se javila neka žena s kojom je otac varao majku, navodno. Postoje jako bolesni umovi. I da zbog toga si bežala od muškaraca. Nisi bežala od muškaraca zbog svog dečka. Nisam ja bežala, samo im nisam dala da mi priđu dovoljno blizu. Kao što biste vi možda volili ili neko ko me ne voli, pa da me ima bilo ko. Onda bežanje od suprotne strane. Znači, to je još jedna laž, Jovana. Druga stvar... Neka ste me raskrinkali vi u ove kasne sate. Dobro, dalje? Ja samo pričam činjenice. Ja nemam problem sa tim da lažem. Drugo, kad kažeš nekome da se pusti gaz, Pitanje isto se vrte u krug. Svako ko pozove vrti 300 pitanja u krug. Da li misliš da su ljudi koji su prošli logore i preživeli, da li su se lepo osjećali u tom momentu kad si ti rekao da treba da se pusti gaz? Ne poznajem nikoga ko to preživa, morat ćete vi da nađete nekog pa da ga pitate. Ja znam zato što radim sa takvim ljudima. E pa onda vi bolje znate od mene. Pa znam zato što su ljudi na takve neke stvari kad kažete, a ne izvinete se iskreno, ostavljate ukus gorčine koji su prošli tako nešto. Drugo, niko nije rekao, niko nije pričao ljudima koji su prošli tako nešto. Ako ste pažljivo slušali, ali pošto niste, malo listerinom isperite grlo da vas prođe gorčina. Otvaranje glava je strašno ružno. Kako? Otvaranje glava nekome je strašno ružno. Ti si pretplaćen za šlobanje. Pa dobro, pa oću. Bila si vrlo nasilna. Jes. Ti kao meni, ti si lepa devojka, ali imaš mnogo, mnogo si kontradiktorna. Znači, u 1917 si slagala. To je ono što si navukla neki bez za drugara. Uvek si sebi izizela gore. Sjetimo se samo situacije kada si... Treba da spuštam sebe niže, pa ja nisam ni jedan posto izdigla koliko sam imala materijala, gospođo. Verujte mi da sam ja samo sebe tamo gušila da ne pokažem koliko sam bolja. Samo da nemam toliki pritisak, pa nek bude mi snajte, a ne mogu nikad. Ljutite se kad vam neko ponovi ono što vam je vaš partner rekao. Dobro. Da li ti morala da opravdaš PK u dnevnom terminu spavaćoj sobi? Da, i uspešno sam to radila, evo me sa njim. Srećno, zadovoljno, vesela, puna ljubav. Ne, pričam samo da li si morala da opravdeš taj naziv. Da opravdam? Da li si morala da opravdeš? Koji naziv? PK. Pošto si to radila u dnevnom terminu... Ti znaš kad je ona šta radila. Kako vas nije sramota da lažete sada? Evo vi sad lažete. Ajde ovako, gospođo, ostavite vi ime i prezime sad u režiji, ja ću sačekati, vidimo se i mi na sudu, pošto vidim da ste toliko pomno pratili šta sam ja i kad radila, sram vas bilo, jer u dnevnom terminu mi imamo emisije i nemoguće raditi takvu stvar. Tako da ćete vi za mene da radite do kraja života, da platite to što sada pričate na javnoj televiziji, kako vi seljanka kažete, akademski građan. Ti gola. Jel se toga sramota možda? Čega? Pošto si govorila da to ti nikad nećeš uraditi. Pa gospođa, 10 mjeseci živimo tamo, jer misli da ne može nekada se desi. Ja nemam problem s tim. A nemate slike drugih devojaka? Ma koji problem bre, daj bre ženo bre, daj bre, utišaj se malo bre. Tamo gde mi ispadaju grudi i to. Slušaj ovako. Dečko, ja sam, druga stvar, Jovana. Ti si osuđivala žene i djevojke koje su predljubili. Kaži samo, da, ovo tražim. Evo da završimo uključenje. Imate li možda neko konkretno pitanje i da se pozdravimo? Nema, ne voliče frustracije ovdje. Sa Maljom si se družila. Znači, druga si sa Minom. Mina si bila dobro dok si uzimala njenu garderobu. Čiju bre? Znači, podržavala si Taru, a protiv preljube. Ja nikad nisam se rešila u taj odnos. Niste gledali dobro. Maja je uradila preljubu. Ja sam protiv toga da ja to lično radim. A da li će moja drugarica da bude sa 6 muškaraca ili će da bude četna, to je njen problem. Ja nemam problem sa tim da moja drugarica u ljubavnim odnosima rade šta žele. Gledam kakvi su ljudi. A ja nikada nisam podržala ni prevaru, niti sam preljubnice. Pa davala si savete i Maji i Tari. Postoje s njim. Kako kad ja nisam nikome tamo bila prijatelj? Pa, u početku si bila. Aha, e pa sad ste vi kontradiktor. Pa ti onda počela da se menjaš. Jer tebi kad god bi neko nešto rekao, ti si bila, odmah si skakala. Dobro, hvala vam mnogo što ste nas gledali. Evo, pitanje za tebe. Evo, kratko samo, konkretno pitanje i Stefan će vam odgovoriti brzo. Kako se, Stefane...